Idemo, krećemo s receptom. Najpre spremamo biskvit. Za biskvit će vam biti potrebno 4 belanca, 100 g šećera, 100 g oraha, 100 g šećera, 3 kašike brašna i potrebno nam je negdje oko 100 g maslaca otopljenog. Odvojit ćemo belanca od žumanaca, pa ćemo samo, znači, belanca uzeti, a žumanca ćemo ostaviti posebno u činiju, jer će nam ta žumanca kasnije trebati. Uvodimo najprije maslac sa miksurom, nako da bude fino penasto, i dodamo mlevene oleje. Zatim u brašno dodajemo jedno pola kašice praška za pecivo ili sode bikarbone, ko što se neki put stavljalo, i to lepo prosejemo. Kad smo to prosjeli, u to dodajemo umućena belanca. Znači, ona 4 umućena belanca koje smo mutili na početku. Znači, idemo sad ovo izjednačiti. Testo smo sipali, sad ćemo ga staviti u rednu. Rednu smo uključili na 200 stepeni, smanjit ćemo na 180, jedno 15-20 minuta. 15 minuta vadimo ga i idemo dalje sa receptom. Konačno se pekao 20 minuta na 190 stepeni. Vadimo ga i žumance prebacujemo preko njega. Vraćamo naš kolač u rednu. Smanjujemo rednu na 100 stepeni i ostaje još jedno 50 minuta do sat vremena. Pred kraj, kad će vam kolač već biti gotov, stavit ćemo 100 g mlijeka. U to ubacimo po receptu 100 g šećera, neću ni malo da ubacim, znači treba 100 g šećera. Ja ću ubaciti 2 vanilin šećera, 100 g čokolade, 100 g maslaca, ja ću ubaciti 1,50 jednu kašiku. Ubacujemo 150 g oraha. U sve to. I to izmešamo.
Evo sam, dragi moji. Evo, to je taj kolač. Mekan kao duša. Fantazija od kolača. To su zapravo žute štangle. Zašto žute štangle? Vjerojatno zato što ima ovo žuto. Propadaju zubi. Da, da. Vraćaju me kad sam bila dete. Prelepo. Pun čokolade, oraha. Pa mora biti dobro. Dragi moji, napravite ovo ako niste do sad pravili. Ovo je stari poznat kolač. Svima vama domaćicama starije generacije. Sigurno sam da ste nasledile ovaj recept i da znate kako se pravi. Napravite zaista greotan, ne napravite ovako jedan dobar desert. Da se svi sladite i da pričete, ja što je dobro. Jeste tako. Čujemo se ujutru, prijavite se na kanal. Zašto se ne prijavite? Pa nije teško, ne košta ništa. S desne strane ispod videa ima lepo ona opcija i piše prijavi se. Klikneš tu i ona ima zvonce, izleti vi i njega kliknete da vas obavesti ujutru. Koji novi recept je baka objavila i bit ćete uvijek u toku. Bože, hvala ti za ovako divan kolač. Molimo ti se da nam podariš zdravlja, da budemo zdravi, da nas sačuvaš od bolesti. Tebi se, Bože, molim, preklinjem te. Samo nas sačuvaj od bolesti. To je to. Dragi moji, čujemo se ujutro ponovo u 7 sati sa novim receptom. Nadam se da ste zadovoljni, da vam se recept dopada i da ćete ga napraviti. Zaista, zaista je jako, jako dobar. Fantazija. Prelepo. Prelepo. Zaista je sjajan. Čujemo se ujutro. Zbog, za sve vas. Dušne bakine, drage. Thank you.